Poznajem, dragi moji, veoma mnogo ambicioznih ljudi koji su veoma vredni, veoma daroviti, veoma se zalažu da uspeju u onome čime se bave, ali koji pritom čine jednu ključnu grešku. Svi oni su, ili bar većina njih, su previše skoncentrisani na prepreke, na probleme koji ih očekuju na tom putu, umesto da se fokusiraju na krajnji rezultat, na krajnji cilj. Zato što jedino fokusiranost na ono što nas očekuje i na tu nagradu koja nas očekuje na kraju, koja može biti materijalna i ne mora, dakle, jedino takav način razmišljanja vodi nas punom uspehu. Skoncentrisanost, prevelika koncentrisanost na probleme, ponekad i samo na probleme, dovodi do poteškoća u njihovom prevazilaženju. Jer treba znati da niko ne može da nas učini inferiornim, a da mi na to ne pristanemo.